Mada je zakon o osnovnom i srednjem obrazovanju koji propisuje proslavu male mature u školama još u formi predloga, iz Ministarstva prosvete 4. maja svim školama stiglo obavezujuće uputstvo da ispoštuju tu zakonsku odredbu. To je izazvalo dosta negodovanja jer su brojne škole već rezervisale restorane za proslavu, međutim iz školskih uprava je poručeno da nema odstupanja od uputstva. Tako i u Paraćinskoj opštini. Marija Zekić, članica opštinskog veća zadužena za obrazovanje, objašnjava. Uputstvo kaže da jednostavno se to radi zbog bezbednosti učenika, da su to maloletna deca i da su škole odgovorne ako već organizuju nešto van škole za tu decu, a činjenica je i bili smo svedoci do sada ne u našoj, da tako kažem, opštini, već u nekim možda većim gradovima, da su se pravili razni izgredi i da deca jednostavno pribegavaju alkoholu i upotrebi alkohola. Verovatno ih je to i navelo na ovo, da pošalju ovakvo uputstvo. Direktorka škole Radoje Domanović podsjeća da je ovo prvi put da škole organizuju takvu proslavu. Ja mislim da se poslednjih 20, možda i više godina, ta mala matura nije slavila u školi. Tako da se mi suočavamo prvi put sa ovakvim vidom organizacije, potrudit ćemo se da ta organizacija bude maksimalno korektna u uslovima u kojima radimo. Među učenicima i roditeljima postoje podele. Jedni su za restorane i kafane, drugi za školsku proslavu male mature. Jeftinije i sigurnije, kažu ovi drugi, dok prvi poručuju da za njihovu decu ništa nije skupo. Četiri učenice 8. razreda škole Radoje Domanović rekli su da su za održavanje proslave u hotelu, jer godinama su uživale gledajući maturante i maštale o tome da budu na njihovom mestu, a sada im je to onemogućeno. No, od uputstva odstupanja nema, kaže Marija Zekić. Roditelji su se pripremali, deca su se pripremala, restorani su se već bili, mogu da kažem, tokom jeseni izabrali, tako da je sada svima jako teško da to preseku. Biće ovo teška godina, ali mislim da će se uputstvo slediti i da je dobro. Stav naše opštine je da ćemo se držati tog uputstva, škole neće organizovati ništa van svojih zgrada. A na primjedbe nekih roditelja da je obezbeđenje bolje u restoranima nego u školi, odgovor glasi. To obezbeđenje po restoranima je uglavnom bilo obezbeđenje koje je škola vredila, to su nastavnici, odnosno razredne starešine tih odeljenja i nastavnici koji predaju tim učenicima 8. razreda. Ne znam da je postojalo neko posebno obezbeđenje, možda mi živimo u takvoj opštini gde nam to nije ni potrebno, možda po većim gradovima to postoji. Sama škola i radnici te škole su sasvim dovoljno obezbeđenje. Dežurstvo mora biti pojačano jer ovakvi objekti nisu predviđeni za takav vid organizacije i manifestacije. Dežurstvo će biti pojačano, na svim spratovima, bit će u svim hodnicima, jer prostor je mnogo veliki gde mi moramo da imamo maksimalnu kontrolu o tome šta će se dešavati te večere u prostorijama škole. Tako će striktno po uputstvu osmaci svoje školovanje završiti proslavom u salama i holovima škola. A direktorima škola diljem Srbije, koji tvrde da je uputstvo zakasnilo i da ne mogu da otkažu rezervaciju u restoranima i kafanama, iz Republičke prosvetne inspekcije poručuju da će biti pozvani na odgovornost.